Raduj se jutru svakom. Svakom sunčevom zraku. Učini svojom navikom lepotu da vidiš i u kišnom oblaku. Raduj se svakom cvetu i pesmi koju čuješ. Svakoj gubamari u letu. Raduj se i kad samuješ. I kada si sa tebi dragima. Raduj se i kada u tajnosti snuješ i kada bi snove ispričao drugima. Raduj se kad putuješ. Kada se srećeš sa ljudima, kada bi osjećanja da kriješ i kada bi da ih podeliš sa svima. Učini da u srcu tvom uvek radosti ima. Čarobnja. Obojio si mi život bojam. Ukrao si ih u tugi. Rasprostro ih u našim odajama da nikad ne poželim odaje drugi. Doveo si sunce u sobu našu, da me greje svojom toplotom. Napunio nektarom u moju čašu, da budem zadovoljna životom. Mesec si na prozor okačio, da me ne plaši mrak. Moj put si srećom označio, ti, moj si čarobnjak. Svaki trenutak života, svako novo jutro, može da bude divota ako mi hoćemo to. Pa onda, zašto ne bi pronašli u sebi skriveno blago i učinili da nam bude drago sve oko nas? I ljudi, i ptice, i psi lutalice, jer sreće je u nama. Ne tražimo je daleko. Samo potreban je neko da je probudi. I ja. Da li bi mogla bez mene? Često me pitaš. U meni reka emocija krene, gledaš me, a odgovor znaš. Toliko dugo smo zajedno mi. Jedno drugom misli čitamo, dišemo kao jedno. Odgovaramo, a da ne pitamo. Pa kako bih onda ja bez tebe? Ili ti bez mene godine pleo? Naše su iste potrebe. Ti i ja, za život sebe. Najboljim težim. Da li je to stvar ponosa, što glavu držim visoko? Ili je to stvar krpasa, sve to što sebe ne gleda, a za druge ima? Drugačija da budem hoću, neću da me u kalup stave, da mi oblikuju mišljenja neću, oni što se pametno prave. Osrednja da budem ne želim, najboljem samo težem. Borim se za to srcem celim, od odgovornosti ne bežim. Znam sposobnosti koje imam, talenat svoj poznajem, drugi da me koče ne dam, aršine tuđe ne priznajem. Zato visoko držim glavu, jer višem cilju težim. Cenim svaku vrednost pravu, od osrednjosti bežim. Kad odlučiš da uradiš nešto, sprovedi to u delo. Kreni u akciju vešto, bez sumnje i veselo. Jer sve što hoćeš, možeš. Do svakog cilja da stigneš, samo ako se usudiš i bolje od tebe da prestigneš. Ali ne reci nikad probat ću. Jer to je izgovor da odustaneš. Uvek kaži mogu i hoću. I na putu do cilja nemoj da staneš. Nervira me. Nervira me kad se ljutiš. Ili kad da se svađamo nećeš. Nervira me kada ćutiš. I kada bez mene negde krećeš. Nervira me kada dođeš. Kada oko mene kao maca kružiš. Kada me uplakanu nađeš. Pa si i ti raslužiš. Nervira me kad se trudiš da se nasmeješ. Kada me u zagrljaj usmeš da me ugreš. Nervira me. I srce mi zebe.
kad se razboliš pa za tebe ja molim. Nervira me što ne mogu bez tebe. I što te beskreno molim. Pobadaj sa životom ruku. Budi jači i pobedi. Primerom ostavi poruku da borba za sreću vredi. Pokaži sebi i drugima da odvažnost pobeđuje. Da onaj ko hrabrost ima uspeh u životu zavređuje. Bori se za sve što ti znači. Nikad ne odustani. Budi od nepogoda jači. I kad padneš, brzo ustani. Sve je u tvojoj glavi. Sva moć koja postoji, iz nje se san na javi pojavi, u njoj ključ za sva rešenja stoji. Bolesti nastaju iz glave, u njoj je za njih i lek. Misli mogu sreću da najave ili da za tugu spreme doček. Zato šta misliš, pazi. U glavi neka su misli najbolje. Trudi se da se u njima lepota nalazi. U životu sve bit će ti bolje. Kad te sretim. Sretim te ponekad u prolazu. Na drugu stranu glavu okrenu. Da ne vidiš suzu na mom obrazu, da lavinu sećanja u duši ne pokrene. Tako bih htela da ti priđem blizu. Da mi ruka u tvoje bude bar na tren. Da te kao slučajno dodirne. Da osetim miris koju sam volela. Da u dubinu tvojih očiju mirne. Možda bih u njima videla bar malo topline. Možda bih te pitati smela. Da li je nestalo one gorčine? U izazvati nisam htjela. U obraz bih da te poljubim kada bih samo za to hrabrost imala. Nemam ja više šta da izgledam. Sačuvati te nisam znala. Ipak, da izbegavam. Svaki naš susret me isto više boli. Raznim trikovima pribegavam da ne primetiš da srce ti još uvijek boli. Evo jedne za koju savjetujem da svima bude autobiografska. Šta nam govore godine? One su broj sam. Nisu one za meru jedine. Važno je kako se osjeća. Za godine ne zna duša. Ona osmehe broji. Glasove sreće ona sluša. Starosti ne. Ona se tuge boji. Ni bore kada se na licu pojave, nije važno zaista. Smejalice sreću najave, od njih lice lepotom zablista. Godine. Bitku gube uvek pred dušom koja se raduje. Pred osmehom koji je za sve lep. I pred srcem koji u ljubav veruje.